что... Покафейса сме се запишили нещо и като съм я видела ограда, видам да са ним. И не се дружила с ним. И на Сони преса се дружаш, къде е Сони, почва да се забавля само. Baš se znaš naš muzik. Ja uopšte ne znam. Ima razime i ne on bez. A ja, ja volim da eksperimentiš. Da, dobro. Ta su presa, a gdje su kao najbolji drugari. Kao što se druže kad smo oni, ja počeo se zabavljamo. I više nikad se nisu ono. Šta je? Znam da je ono. Oni, sve što počeo piče za mene, sve što. I ja rekao, recimo, rekao da... Da se da muš. U stvari ne bi ja morala, znaš. I onda je prestao i oni su presa sve što se druže. I gde ona pode tamo tvoja što ja koristim? Ne znaš varamicu moju, ona je tamo, molim te. Gde je tamo? Ova? Ne, ona... Ona s onim masnim ovim. E, moja, ona je tamo. Gde? A ko je tamo? Gde? Pa tu negde, ako jeste, ako nije, onda nema.